Veliki šef takmičarima elite zadao je novi zadatak. Oni su ove subote morali da glasaju za osobu koja je najlukavija u Beloj kući. Ove nedeljni vođa Nenad Marinković Gastos dao je reč Ani Nikolić, a čitav snimak će se tek nedavno pojavio na društvenim mrežama. Broj 1 je Sofi, mislim da je jako lukava i jako svesna šta radi. Meni se sviđa to i samo tako nastavi. Broj 2 i 3 su Terza i Sofija. Govorila je Ana Nikolić. Ena prema Peji, Gastos prema Anđeli i Mima prema Gruji, dodao je Stefan Korda. Božo, zabole me K za tvoj tiganj, pusti nas da završim program, vikao je Gastos. Šta mi možeš, rekao je Božo, P ti meni K, idi u zatvor, dodao je Gastos. Ti si već bio Tajlanđanin, nastavio je Božo Franić. Popuš ti onda što smo uradili, presekao ga je Gastos. Ti si pokazao koliki si čovek, rekao je Boža. I šta si uradio? Urlao je Gastos. I ti majku, besneo je Boža, nakon čega je nastalo natezanje ko će prvi kome da priđe. Kako se vidi na čitavom snimku, Božu su pokušali da urazume i smire Terza i Munja, ali nije bilo uspeha. Kako publika nije imala uvid čitave situacije, ovim povodom je odlučila da se oglasi i Jelena Batas, koja budnim okom posmatra svaki trenutak realitija. Gledam grupe koje je pratim i skoro svi su istakli kako njima odgovara. Ovo je cijeli snimak i početak i svađe. Mislim da je jako nerealno reći da je Gastos započeo, već on ponavlja šta Boža priča. Čujete i sami. Ovdje ko počinje sa vređanjem, psovanjem mame. Božo, kad je miran, nema bolje osobe od njega, a kad uđe u crveno, beži što dalje, napisala je bivša zadrugarka u snimak koji je šokirao čitavu javnost.